ja, Jablane. Brate, e, pazi kad se ne zna koji je više, mislim, ovo ono. Jel? A moja ne valja? Polomit ću vam obe noge, i vama i vašem mužu. Vežbali smo dugo, skoro pola sata. Ne pitaj, ne pitaj, ne pitaj, ne pitaj. Sine, ovi ljudi traže Miša, a još nemaju ni kompjuter. Dobar dan, Batamele. Stigli ste. Ja sva sam se naježila. Jebem li ti lebarnik zalizani? Smeh terapija. Humoristički šou Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale, pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi ti da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Gojko, nešto bih da vas pitam. Pa pitaj, brate. Kako ovaj vaš brat, Stojko, trgovački putnik, a uzgred budi rečeno ima jako ružnu ženu? Ima ružnu ženu, da ružnija ne može da bude. Ali uvek je vodi sa sobom, gdje god krene. Svako putovanje. Svako putovanje. Ali nije baš to reprezentativno. Nije reprezentativno, nije. Ja sam ga pitao, Stojko, kako možeš moju snaju... koja je tako kakva jeste ružna, yes, da yes. Vodiš talosom, kaže Gojko, pa to je jedini način da ne moram da je ljubim kad polazim na put i kad se vraćam s pupu. Slujka, požuruj se s tom kafom, ajde. Samo da uturimo i da proključa. Pa znamo, to nekako sporo, žurim se. Gde žuriš? Pa žurim... Imao sam stranaka. Nemoj da pričaš, nalaziš se samo tvoju lepoticu da petkana ne zna. A gdje se nalazite? Stalno je vodam u bioskop. Jel? Jeste. Pa gdje se nalazite, mislim, ili ispred bioskopa? Izmislio sam strašan patenat. Nalazimo se na balkonu bioskopa. Direktno? Direktno, tako da ne moram da joj plaćam ulaznicu. O, Luka, mogu. I ti bi mogla da smisliš tako nešto kad se nalaziš sa nekog svojega poštara. E, pa nisam luda, Jablane. Onda bi ja morala meni da plaćam sama kartu. Pa je, aj zdravo. Jao, doktore, kad biste bili ljubazni da pogledate ovog mog Jablana. Kuka tri dana... Čopa na jednu nogu i sav se upripodobio. Vidite šta mu je, molim vas. Tako, da ne, pridržite ovo. Hoću. Sada ćemo da vidimo. Isplazite jezik, Jablane. Doktore, ja čopam. Isplazite vi samo jezik. Sada ćemo to da vidim. Jeste isplazili jezik? Mhm. Držite tako jezik. Mhm. Jablane, doktor vam kaže pertle, lepo. Ove pertle su malo duže. Mhm. Dobro. Mhm. Jablane, daću vam ja neku mas, pa to će da prođe za 10 minuta. Je li isplažen jezik? Mm-hmm. Uvucite jezik. Jel ne, doktore? Ja ću opam, pregledao si mi celanice, a držim jezik isplažen. Oko što, bre? Jablane, jel vi vidite da ja ovdje stanujem preko puta? Jes, vidim. Jeste. Jel ono vaš prozor? Jeste, jel vidite na prozoru moju ženu? Je to vaša žena? Jeste. Pa šta? Sinoć sam se ja s njom žestoko posvađao. Aha. Pa treba preko vas da joj pošaljem neki signal. Vidiš, ja ti pričam. Hajde, molim te. Pa to je... Sine, molim. E! Ja se izvinjam. Ništa. Moj ortak Šantara. Šantara? Onaj, bre... I onaj lepi mladić, baki. Pa nije baš mladić, ali lepi. Pa da, oženje. Divano. Vatio ga grip, sine. Grip ga stisao... Šantaru. Pa to nije navikao, pa šta sad? Kako njega grip? Pa on bi mogao mačku rep da iščupa. Sine, uvatilo ga, strefilo ga, oborilo ga, on je navikao na to i sad misli će da rikne. Doktore, uobrazio je da će da vriste, gotovi je, eno ga. Ko prošta se tamo ispružuje, traži doktora, kaže, baki sine, kaže, ti znaš takvog jakog doktora, ja sam setio tebe odnosić. Treba mu frizirana smrtovnica. Smrtovnica? Da.
kad rikne, pošto pretpostavlja će da rikne, hoće da ima smrtovnicu koju će da piše da je riknuo od side, sine. Od side. Baki, ste vi tu sidu spomenuli? Nije, nije. Kod šantara sidu? Ma nije, sine, lažira sam. Lažira. Čak mi je dao mali spisak kako da ta smrtovnica izgleda. Pa kaže, šantara Rokadžić, uzrok smrti, ICD. Ćirilicom sida. Pa nije strašno, sin. Ima on jaki razlog. Napisao mi 5 razloga zašto to tako treba da bude. Kaže, svi će da misle sam sino umro ko švaler. Hoću da riknem sa reputacijom jebot. Pod 2, kada budu saranjivali, kaže, ima me sarane u onom metalnom aluminijumskom kovčegu. O državnom trošku. Jeste, o državnom trošku, sine, on. Stisnuti je šantara za lovu, opasna. I kaže, treće, posle sahrane, kaže, svima da samo se pobacaju kući, niko kaže neće doći kod mene da mi troškari meze i piće, jebote da, pa razumeš? Da uhvate tutanj. Kaže, po 4, niko kaže više neće mi, kaže, kreše ženu. Kaže, baki, ti znaš da sam ja uvek sumnjao. Ali ovako, bar ću biti nasigurno da više niko s njom neće, kad se pročuje taj glas, da nema, da ima ovo što vezu. Sine, kaže, a iako je, kaže, neko kresao, ima 5 godine dok traje inkubacija da se ovako trese, jebote. A ja ću, kaže, gore samo da liko mi doživam što se ovi trese. Pa te molim, ako možeš ti. Znamo da biste rado kupili Slavujkinu knjigu. Slavujkina knjiga. Kupite je odmah. Kupite je 3, 4, sad. To. Ako naručite odmah, to vam je isto kao da ste je naručili malo posle, ali bolje je odmah. Pozovite 063 16 888 10. Dakle, 063 16 888 10. Cena vam je jeftina. Isključivo 650 dinara i to sa sve poštarinom. Slavujkina debela knjiga sa tvrdim koricama sadrži 73 priče za smejanje. Ova teška literatura na 280 strana pisana je ćirilicom tamno-crnim slovima na žućkastom papiru. Svakako kupite Slavujkinu knjigu. Prigodan je poklon za svako domaćinstvo. Poslušajte uvijek čovjeka! Izlazim ja s jednom ribom iz kafića, kad niži inspektor Đole cap na mene i kaže, op, Račo, postoje neke indicije. Izgleda da ste osumnjičeni za krađu autobusa. Rekao, za krađu čega? Kaže, za krađu autobusa, molim vas. Rekao, niži inspektore Đole, da vam Rača kaže, tu ste u grdnoj zabludi. Ali, molim vas, i dignem ruke i kažem, izvolite, pretresite me. Aj, služite se, služite se. I sam pričao kad je moj ovaj ortak, Simo, strastveni kockar i kartaroš, pokeraš veliki kad je ušao u autobus gradskog prevoza. Ne. Ulazi on u autobus, prilazi mu ovaj kontrolor, kaže kartu. A Simo kaže dalje. Kontrolor ga gleda, kaže, pa kartu. A Simo nastavlja, pa dalje, kažem ti dalje. Kontrolor onako se namrgodi, kaže 50 dinara. Simo gleda, kaže, na tvoji 50, ja, kaže, daj, moji 100. I tu ti nastane neko psihološka pauza, vidi Simo nešto nije u redu i kaže, ili, ti, šta si? A kontrolor kaže, pa kontrolor. A Simo kaže, slabo burazeru, ja sam ti ful i to kečevi s damama. Oj, milice domaćice, direktno ti ljubim lice. Ću nabučem neku klicu o tu tvoju kijavicu. Oj, milice domaćice, uske su ti farmerice. Oprve ti pijavice i veštačke trepavice. Cico, veštico,
cico, veštico, božje stvorenje, više volim da te ljubim, no da jem pečenje. Cico, veštico, cico, veštico, božje stvorenje, više volim da te ljubim, no da jem pečenje. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Oj, milice domaćice, direktno ti ljubim lice. Ću nabucem neku klicu od tu tvoju pijavicu. Oj, milice domaćice, uske su ti farmerice, obrve ti pijavice i veštačke trepavice. Cico, veštico, cico, veštico, božje stvorenje, više volim da te ljubim, no da jem pečenje. Cico, veštico, cico, veštico, božje stvorenje, više volim da te ljubim, no da jem pečenje. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Teo si? Teo sam da napraviš račun, da platim pa ti idemo. Može, pošto nije kraj smene, umorne mi noge, pa ti neće smetati da ja malo za sebe. Ima sedi već. Dakle, čorba? Nisam imao. O, 8 dinara. Škembići? Kaki škembići? Vrući i ljuti, 23 dinara. Onda? Saft škembići. Kavurma? Kavurma? Jes, pošteno. Kavurma, 17 dinara. Belo vino i prebranac, kilo i kilo, to je 55 dinara. I sa salvete, 15 dinara. Šta reče? Čekaj me, aj za ovo drugo sve, pomogu, brate, za salvete 15 dinara. Salvete 15 dinara, Jablane, imam original račun da ti pokažem. Toliko su i mene koštale, kad sam i kuku kupio. I šta kažete, teta Slavojka, da se u zadnje vreme baš onako aktivno bavite pčelarstvom, jel? Imam pčele koliko hoćeš, znaš, oni sanduci, pa sam i sve na livadu stavila u šumu, ne pitaj. Lepo. To mi ispričinjava zadovoljstvo, onoliko. Pa jel su dale mnogo meda? Jok, ni gram. A u čemu je to onda zadovoljstvo? Pa kako nije zadovoljstvo kad su 7 puta izujedale mojeg svekra Bogoljuba, tako da se naduo ki pčelarski pripravnik. Jedan frajer, kog zvoli Kul, sa kaščicom punom vode, prolazi pored drugog frajera koga zovu Nervoza. I ovaj Nervoza, tip ga pita, ili... Kul, šta je, deset, si pošao? Mor kaže, kuliraj, i prođe pored njega. Posle 10 minuta ponovo iz istog pravca nosi kašicu sa novom vodom i prolazi ruku. Kaže, šta radiš, bre, šta ćeš s tom vodom? Mor kaže, kuliraj. I to je kada 20 puta ovaj Nervoza, već se u Nervozi ovako mu tese ruke i jeba. Poluda, a? Poluda, načisto. I uvoti ga onako i kaže, ej, bre, kule. Pa ne više, kaže, prolazi pored mene s tom kašicu vode, kaže, šta se događa, bre? A ovaj se otrgne s onom kašicom i kaže, nemoj da mi bre prosipaš vodu, bre, kuliraj tu. Kuća ti gori, ja pomažem malo da gasim. U toj trpezari, na trpezarijskom stolu, leži mrtav moj teča. Leži na odru, no. Prekrstili mu ruke. Oboli mu sveću ovdje. Ko što se treba, jel? Okolo žalošćena familija. Familija. Tu trio narikače. Kako? Koji trio? Sestrade neki? Nije sestrade, nego to su profesionalne narikače koje u takvom slučaju... Iznajmljuju preko agencije, znam. Ja uši nemam da ih čujem, onako.
Atmosfera veoma bolna. Padne mi pogled u jednom trenutku na tečine noge i vidim da ima žute čarape. Što žute čarape? Ne. Zovem ja tetku i pitam to isto. Pa dobro, tetka, majkom. Pa dobro, da li je moguće da ste pokojnom teči obuli žute čarape? I kak je odgovor bio? Kaže tetka, Raćo. Pa šta pričaš? Pa bar on nije u žalosti. Kako ne znam, ti žute se nije crno. Znači da vas slikam? Da me slikaš odmah. Pa kako hoćete, Čeka Prckoviću? Pa volio bi da imam jednu moju fotografiju grupnu. Grupnu? Jeste, grupnu. Pa nema problema, stanite u polukrug. U polukrug? Početkom ovog meseca završen je međunarodni konkurs pod nazivom Traži se dvojnik doktora Siće. U uži izbor ušli su sledeći kandidati. Milentije Vucikesa, noćni čuvar tramvajskog kruga dvojke. Radoje Vjetrogonja Ćoso, predsednik Vaterpolo Saveza Žarkovo. Matilda Beckenbauer, po zanimanju sestra italijanskog fudbalskog asa Roberta Bađa. I Pantelija na pijački, blagajnik kućnog saveta i prevodilac romana Pronašao sam konja. Na konkursu Traži se dvojnik doktora Siće prijavio se i sam doktor Sića, ali pravednom odlukom žirija, kojom je dokazano da nije bilo nameštanja i podmićivanja, pobedio je gospodin Ljupčo Papuđiski, instruktor skijanja iz Skoplja. Boki, mnogo ti hvala što si mi namestio ovu gajbu. Sad će riba da mi dođe svakog trenutka. Koliko sam, koliko sati? Sat je 4.20. Fantastično. Samo, ovaj prozor nema zavese ispred, ne znam kako će. Nemaš problema, pa taj prozor gleda u svetlarnik, ne može niko da te vidi kad znaš. Da. Nije to bre, Boki, nego kad budem sa s njom obavio, ošta ću posle da brišem cipele. Jel ne, Baki? Še? Onaj tvoj ortak Parnča. Jer se on još muva s onim sestrama bliznakinjama s konjarnika. S Majom i Kajom. Sa Majom i Kajom. Ma šta se mu obrao se s Kajom venčao sad u nedelju? S Kajom se venčao. Ženio se sine. Pa one su bre iste nekako, jedna i druga i Kaja i Maja. Ma sine bre, kad me Prča upoznali se mogu da verujem, isto se češljaju bre, to su bre mrak ribe. Imaju po mladež na desnom obrazu obe i na levom dupe, to obe isto. Pa jeste, ali kako je uspio... Iste riba bre, iste. Pa dobro, ali kako je uspio da razazna koja je ona prava s kojom će dode kod matičara? Pa lako sine, Kaja je u drugom stanju. Da ću vam nabacati neko ovo. Blues, divi-duz, sa tranzistor slušam. Da zaspem ne mogu, al ću da pokušam. Blues, divi-duz, tangira mi džin. Što noćas ne spavam, će pronađen krivci. Pušim pikaci, slušam zrikaci. Pod prozor stojim i zvezde brojim. Pušim pikaci, slušam zrikaci. Pod prozor tranzistor slušam, da zaspem ne mogu, al ću da pokušam. Blues, divi-duz, tangirani džinci, što noćas ne spavam, će pronađen krivci. Pušim pikaci, slušam zrikaci. Pod prozor stoji i zvezde broji. Pušim pikaci, slušam zrikaci. Pod
pronađem krivci. No, o čemu se radi? Radi se o tome da ovo vratite u kuhinju. Pa što da, vratim? Pa Gojko, ja sam vama naručila pečeno file. Da. Razumete, a dobila sam nedopečenu kokošku, bar 10 godina staru. Kako vi znate da ova kokoška ima 10 godina? Kako znam? Da. Pa po zubima. Po zubima? Po zubima. Pa mora da se šalite, Pepetkana. Koliko sam ja obavešten, kokoška, kako živa, tako i mrtva, uopšte nema zube. Ali ja imam zube, Gojko. Ja imam i nemam namernih skrša na vašu koronu. Iz dobro obaveštenog kruga saznam da popodne može jaka lova da se uradi u šupku. U kojem šupku? Šabačko udruženje pakjera. A to? Oni mlate veliku lovu, ali popodne i to ostaje u njihovoj kasici. Tek ujutru nose u SDK i ja u 4:30 zapalim pravu šupak na vrata kad tamo čuvar. Dobar dan, izvolite, pita. On rekao, idem kod prće. Kod kog prće? Rekao, kod mog rođaka, on je magacioner. Kaže, ne znam ja kako se magacioneri zovu, ali ako misliš da uđeš, prijatelju, moraš da se isprsiš sa ličnom kartom. Rekao, ne bih imao. Kaže, daj pasoš. Rekao, ne nosim. Ma dobro, saobraćajnu. Rekao, saobraćajnu sam izgubio pre 2 meseca. A vozačku pita, on rekao, vozačku nisam izgubio, nisam poneo. Pa kaže, šta imaš? Rekao, imam ogledalce. I on uzme ogledalce, pogleda ovako i kaže, ho, pa kolega, što ne kažeš da si i ti čuvar? Ajde. U životu sam imao mnogo žena, ali samo jedna mi je mnogo značila. Imao sam i pre i poslednje dosta riba. Ali nju nikako ne mogu da izbrišem. Ne možda je zaboraviš? Ne mogu da je zaboravim nikako. Toliko si je voleo? Ne. Nego? Nego je otišla i odnela moju štednu knjižicu sa 5 hiljada. Roki? Roki? Ja, jel mogu da te zamolim da tu kod tebe u kolima sačekam Jablana? 45 minuta stojim, čekam ga, vetar me ubije. Nema vidi kako problema, se ajde, baš sam se malo razgolitil. E, ajde, ovo izvačite kasnije, neka tetka me davi sad, ajde. Baš, ajde. Što je zima. Roki? Pa pravo da ti kažem, ni u ovim tvojim kolima nije ništa bolje. Ja sam se smrzla, šta je ovo? Ti greš? Pa znate šta, Petkana, ja nisam znao da ćete vi doći. Ja sam auto greo samo za jednu osobu. Za jednu osobu? Se ti ne pregreji dalje, za jednu osobu. Prežderavate se, prežderavate, vidim. A vidite, ja sam skroman čovjek. Meni za ručak dovoljno jedna flaša rakije, napolitanke i da je moj pas buce tu, eto. A šta će ti pas, ako Boga znaš? Pa, neko mora da pojede te napolitanke, moj džoli. Pa ne smo buce ovoj napolitanke. Ej, ljudi po cijelu. Kad me čapi depresija ili kad imam krizu, ja sednem uz gramafon, primaknem se blizu. Pustim staru ploču koju srce traži, jer mi pesma sa nje uvek bol ublaži. Volio bih znati ime tog pjevača, što me s ovog singla dovodi do plaća. Ali nije važno pjevačevo ime, već ta divna poezija, prefinjene rime. Hoćete da riknem, ako sad ozebem, zatvorite prozor, majku li vam je. Javite se hitno, Mikiju maestru, kupite kasetu, li vam sestru. Sestru.
E svi su novi hitovi šuplje sadržine, a poruke tekstova prizemne visine. Nemaju početka, bogme ni kraja, zato im je sredina skroz bez sadržaja. Jedino spasenje, kako ne bi šeno, nalazim u singlu koji sam pomenuo. Na njemu je pjesma koju duša oće, smiruje me puckanje ove stare ploče. Jutros mi se kosa uplela u četku, raspleti me draga je li ti tetku. Javite se hitno Mikiju maestru, kupite kasetu, jebli vam sestru, tetku. Današnji pjevači što tjeraju modu snime dva CD-a pa ne trago modu, niti imaju sluha, s ritmom slabo stoje, glas im bez jačine, vibrata i boje. Ovog mog pjevača da privežeš kraće, taj bi svojim glasom rastjero srdaće, jer on ima raspon, dikciju i stila, ne mora da viće ko iz betnih žila. Tek sinoć sam seo na žvakaću gumu, koli je zalepi, jebli mu kumu. Javite se hitno Mikiju maestru, kupite kasetu, jebli vam sestru, kukumu, kukumu. Šteta što ovako vrstan interpretator pjevanja mora da ostane anonimus, jer s obzirom da sam izgubio omotnicu njegovog singla, a naljepnica se oljuštila, nikad neću saznati njegovo ime, zato ako ovo čuje, nek mi se javi. Hoćete da riknem, riknem, ako sad ozebem, zebem. Otvaraj sve prozore. Majku li vam? Tako sad sam to zalila, vidi. Jao, Roki, bre, precepi me čoveče, što se izvinite, šunjaš tu. Vas, izvinite, molim vas. Jao. Moramo da se konsultujemo nešto. Šta? Kad čovek pronađe jednu potkovicu, to znači sreća, al' tako? Tako je, sreća. Jasno. Ali šta može da znači to kad čovek pronađe četiri potkovice? Četiri potkovice? Četiri potkovice. Pa molim te, ko je pronašao četiri potkovice? Ja sam pronašao, otpalo mi rame, evo ih u torbi, četiri komada. Jao. Pa znaš šta, Roki, to sigurno znači da neki bos konj tu tumara po kraju. Kad nema ni jednu potkovicu. Pa naravno. Idi, vidi, prošunjaj se. Jablane! Šta je? Jeli bre, jeste vi potkovali mamin poklon? Jel mislite na konja? Jok, mislim na vas, Jablane. Pa dobro. Dobro. Desi, dete. Da li možda hoćete da vam ispričam najkraći vic na svetu? Hoću, baš sam raspoložena za vic. Hoćete još jedan? Do, opa, da. Čorbica ti je bila prva liga. Bravo. Ali mi pile nešto čudno. Šta fali pipiletu? Pa šta mu fali? Mislim, nešto mi je dugo. Nešto mi je... A to je zbog toga što su mu dugačke noge, nogice. Dugačke? Da. Pa pomiriši ih malo. I? Đole, izgleda da je kuvarica zaboravila ovoj kokoški redovno da menja čarape. Doneću ti ja novu čuču. Bez čarape. Bosu. Ovo ne vjerovatno. Gojko, koju god uzmem, buđava je. Cigareta? Jeste, a to sam malo čas kupio od tebe. Sićo bre. Čuti bre i pupušim. Ti imaš samo tu jednu pa papnicu. Znaš kako je meni pun magacin ovih cigara. I šta ja da. Ili baki, da li je moguće da tvoj tata nije preneo poruku tvojoj gospođa mami da prekjuče dođe kod krojačice Zage, to je naša zajednička krojačica, znam. Na probu nove letnje, ove mini suknje. Žena je naručila, ovo je već pri kraju i red bi bio da prodali. Je moguće da nije preneo poruku, ja sam ga zamorao. Sine Bože, i moja keva ne govore već 10 dana, bre. Mnogo važnije stvari se u komunikaciji zagube negde usput. Evo te šta ti. Pa da šta je bilo? Pa šta je bilo? Pa šta je bilo jutros, bre? Sinoć Boža, s njom ne priča, sine. Alko veli, pročitaće poruku i napiše, probudi me, u 5 sati idem na pecanje i ostavi pored frižidera, zna da će keva ujutru odmah da otvori frižider. Kad jutro se budi Boža oko 9:30,
pogleda u sat 9:30, pogleda na budilnik 9:30. Dođe u kujinu, Keve nema. I pored svoje cedulje vidi drugu cedulju. Keva mu ostavila cedulju na kojoj piše: Ustaj Božo, sad je 5 sati. Sa paketom aranžmana kad sam bio pre 2 meseca u Egiptu. Rekao, raću buraziru, to kažem ja sebi. Možda ovi kolonijalisti nisu svoje vremeno sve opelješili, možda mogu ja da uradim nešto tu u piramidama. Iznajmim kamilu i krenem. Klaj, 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 klaj. Polako, koliko kamila može. Kad u neko doba ono upržila zvezda gore, vrućinčina, cedim se sa... Kamila se znoji, naravno. Neću smrdi ispod miške, osjećam ako velim, ne mogu da je menjam, moram se razvijati. U to neki biciklista prozuje pored mene. Reku, prijatelju, čekaj, polako. Prikoči on, kaj šta je račio. Reku mu razredu, ovakva vrućinčina, a ti zapeo da okrećeš to, vitlaš tu, pa prokuvaćeš, bre. Ja ga savjetujem kao stari. Kaže, date šta, grdo grešite, tu se javlja kontraindikacija. Što brže vozite, više vam pirka u lice i vi se hladite. Bićete sve hladniji što brže kroz ovu pustinju vitlate. I ja poučen njegovim iskustvom, obodem onu kamilu i krenem u kas. Takadam, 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 takadam. U petu sam ju bacio. 85 sam navuko. 85. Tako 20 minuta, već sam u daljini video prve piramide, katka, kamila kljokne, padne u pesak i crkne. Andrakne. U to se vraća biciklista, kaže šta mi? A reko, jebi ga. Smrzla mi se Kamila Burazeru. Smrzla mi se. Jer jebene, ja, pošto sam sad u piđami, ne bi izlazio posle ove klope, ako bi mi ti poslao pismo jedno imam. Bi moglo? Ako ne može. E, a da li ako ga ti predaš sad odmah popodne, da li će to moje pismo da stigne sutra u Sombor? O, to možda budeš siguran 100%. Kakva šteta. Što? Pa moj prijatelj ovaj, kome šaljem pismo, pa on živi u Paraćinu. BB Hollywood. Halo! Je li ovo Grčića Milenka? Dobro veče. Dobro veče. Jeste vi ova pevačica? Koja pevačica, se izvinjavam? Snežana Babić neki. Tu piše. Srčića Milenka, broj 6. Snežana Babić? A, mislite iz Pančeva? Iz Pančeva, da. A, ne, nisam. Nema veze onda. Znate, ja sam došao, tražim jednu dobru, lepu pevačicu koja bi mogla da se slika sa rokerima s Moravu. U spotu. Pa zar vi mene ne prepoznajete? Ne znam. Pa ja sam Rene Russo, možda me znate iz Smrtonosnog oružja 3. Blaženko. Drago mi je, Blaženko, a šta hoćete od mene? Zanima me, gde je ovde WC? Tamo je. Hvala, divni ste, mnogo ste me zadužili. Znate, kad mi se zaguši bešika, onda mi se gubi razum i ne znam šta sam teo da kažem. Ali čim izađem odavde, mislim, kad obavim potrebu ovu, onda vraćam se da vam sve objasnim, znate? Ušto je dobar bar. Da jo, prepečenica, ne? Ja sam se sam poslužio, izvinjavam se. Vi ste Mira Škorić, odmah sam vas poznao. Pazite, Miro, potrebni ste mi zbog snimanja spota rokera s Moravu.
Miro, bre, biješ ko Haris Džinović. Ja nisam Mira, majmune. Ja sam Courtney Cox, glumica, iz serije Prijatelji. Jennifer Aniston? Cox. Courtney Cox, i kakvi bre rockeri smo ravu? Pa poznata grupa rockeri smo ravu hoće da snimaju spot sa tobom, bre. Kako ti to nije jasno? Ja sam došao kao njihov pred... Ma baš me briga čiji si ti predstavnik. Neću da snimam spot ako nisam plaćena. Ma platit ćemo vam, nemam problema. Ma ko si ti da mi kaže da će da platite? Blaženko. Ma koji Blaženko? Napolje se vuši. Napolje izađi. Pa čekajte, hoće da popiješ tuču, a? Vidiš ovaj nož? To mi je Blaženko hladno oružje. Upravo sam ga izvadila iz friza. Ima da te nabodem ko ovu cigaru. Ima da ispadneš ko bugarsko ćevapče. Jel ti jasno? Pazi, stavite mi na picu 2 puta po 200 grama, lignje i ovčje kiselo. A za ćanu pasulj. Jel može? Može. Eto. Mora da se čekate. E, dobro, ajmo ćano za stolom. I gajbu kisele. Blaženko, da raščistimo odmah na početku. Ja nisam ćana, pevačica. Ja sam glumica Linda Hamilton. U svakom slučaju ste lepa žena i to nemenjena stvari. O, pa dobro, hvala, Lutko. E, nema našta. Evo 2 ladna piva sledom. Prijeđimo na stvar. E, koncentričite se. Vi u spotu rockera s Moravu treba da budete jedna lepa dama koja vozi, znate. Ako treba bicikl, nemam. Nije bicikla, nego rošule, one teniske, znate, one male, one ping pong. A koja pesma? E, to je dobro pitanje. To će da bude pesmica iz dvojke u keca. Iz dvojke u keca, iz keca u x. To je refren. A prva strofa ide: ode na se dosta kralo i pre druga Tita, o poreklu imovine više se ne pita. Vidite, ta pesma će biti hit u kladionicama. Sad čekajte, jel ja treba da bidem obnažena ili samo gola? Kako vam napne? U svakom slučaju, popularnost vam ne gine. Uopšte neće biti važno da se zovete Deki, Stanković, mislim, Ćana ili Linda Hamilton. Pa primamljivo je. Znači, stvar je ubođena, je li tako? Šta ste u horoskopu? Vodolija u podznaku pevca. Šta ću? A gdje vam rade roditelji? U vodovodu i kanalizaciji. Ček sad da vas pitam nešto teško. Može i srpskog. Ma ne, nego nešto intimno. Jeste dobili 2 ili 3 ispred broja telefona? Slušajte, Ćano, da vam kažem. Linda Hamilton, lepota moja, kaži šta hoćeš. Pređimo na posao. Evo, vidite, ovo je jukebox, ovo je lista pesama i sada krećemo na pravu stvar. Slušamo najnovije rockere s Moravu. Iz dvojke u keca, iz keca u x, al me srce štereca kad okružim fix. Iz dvojke u keca, iz keca u x, joj, al me srce štereca kad okružim fix. Znamo da biste rado kupili Slavujkinu knjigu. Slavujkina knjiga. Kupite je odmah. Kupite je 3, 4 sad. To. Ako naručite odmah, to vam je isto kao da ste je naručili malo posle, ali bolje je odmah. Pozovite 063 16 888 10. Dakle, 063 16 888 10. Cena vam je jeftina. Isključivo 650 dinara i to sa sve poštarinom. Slavujkina debela knjiga sa tvrdim koricama sadrži 73 priče za smejanje. Ova teška literatura na 280 strana pisana je ćirilicom, tamno-crnim slovima na žućkastom papiru. Svakako kupite Slavujkinu knjigu. Prigodan je poklon za svako domaćinstvo.
Poslušajte uvek čoveka! Sači Mića Puzigača iz Los Angelesa da mi objasni šta je bre ovo u dinastiju. Well, Carmington je super čiča, oko njeg se vrti priča. Iza njega nema zime, happy end je tek pred njime. Gle kristalku beauty damu, vas da mlati praznu slamu. Pastorčići svoji vole i zbog njiju duša bole. Ama, ama, din, din, dinastija, serija mi najmilija. Din, din, dinastija. Okej. To je složna familija, svakim tuđa žena prija. Din, din, dinastija. Come on everybody. Din, din, dinastija, serija mi najmilija. Din, din, dinastija. To je složna familija, svakim tuđa žena prija. Din, din, dinastija. Felon ljubi svog šofera i sa njega tarakera. Džep Kolbija ne miriše, sa drugi se švaleriše. Stevena spopadu džmarci, čim se nađe uz muškarci. Al sa jednu baby pravu ima da oladi glavu. Ama, ama, din, din, dinastija, serija mi najmilija. Din, din, dinastija. Oh boy. To je složna familija, svakim tuđa žena prija. Din, din, dinastija. Din, din, dinastija, serija mi najmilija. Din, din, dinastija. I još je David, please. To je složna familija, svakim tuđa žena prija. Din, din, dinastija. Super. Opa, bačao. Dokle Matthew naftu buši, Steva će mu brak razruši. Klaudija se posmatra sa svog ličnog psihijatra. Alexis je prava zmija, da tračari to ju prija. Very nice je kao žena, ali je kvarna duša njena. Din, din, dinastija, serija mi najmilija. Din, din, dinastija. Super, bato. To je složna familija, svakim tuđa žena prija. Okej, okay, leba mi. Poteroj bez lak, opanjkavaj sokak. Dvije dobre komšije, Trboljub i Krle, živeli četiri kuće jedan od drugog u Marinkovu baru. Jednog dana krijene Trboljub kod Krleta da popunjavu tiketi, dođe na njegovu adresu na kojoj je svaki dan godinama dolazio, ili možda pozna kuću. Neka druga kuća. Sluši. Na dva sprata vila. Vila! Radiojla mi nije ravna. Jo. Gleda on. Jel to? Pa to je. Jel taj broj, taj broj. Da uniđe, kapija zatvorena. Vidi neku dugmence, pritisne to ovaj feferon. Javlja se odande ka lekare. Kuje, kuje! Kaže, ja sam komšija Trboljub. Kaže, ulazi, ajde. Tu sam na teniskem igralištu iza vile. Krsti se ovaj kako teniske igralište. Juče bio kod njega ništa od ovog divu, straćar ustanova. On unutra kad bazen ispred njega. On stavi on etiketi u zubi i prepliva bazen. Kako prepliva bazen, prođe kroz kuću, tu mu već neka plavuša dodala onaj frotir peškir. On se obriše. Kad iza kuće teniski teren pod lefektori. Ono sumrak prvi počne. Andrija Agassi i Sampras. Najbolji svjetski teniseri igru tenisa. Kod Krlet. Kod Krleta, a Krle lično im dava one loptice što begu po šiprazi. Roland Garros. I ovaj ne možda veruje s oči šta je vidio. Ne možda veruje uopšte. Uzme on, mane onako, kaže, iznjamo se Samprasu. Dođite vi Krle kod mene. Kaže, komšija Krle, pa šta je ovo? Jel ja sanjam ili sam budan? Kaže, budan si Trboljube. Neko sam, kaže, ja juče bio na pecanje na Mokroluškom kanalu. Ove potoku tamo. Sa Jeftom i Vidovićem i kaže, omakla mi se sreća da se... Kaže, ja nešto uvajdim,
Zlatnu ribicu sam upecao. Pa kaže, mene zlatna ribica ispunila moju želju. I kaže, vidiš, kaže, vidim. Izvinjavamo se, popunjavamo etiketi drugi put i on obori nosinu i otide kod svoje kuće. Gdje te vidi tamo telefon onaj? Jau, misli šta da radi on, šta ne radi. I odluči, kupi njegov blinker, njegove gliste iskopa iz baštu, pozove Jeftu i Vidovića zbog protiv uroka, da li smari da mu bidu, i on zapuca na mokroluški ovaj potak. Cijel dan Jefta i Vidović vade šarančići, somčići, ove male kelerabe i to. A ovim trboljubu ništa ne ide. I već drugi dan Jefta i Vidović gladni dešeracije, znaš nešto bi da izedu. On kaže, nemojte idete nigde. Dostanete osjećam, kaže, treće ujutro, kad biti, i stvarno kad je zora svanula, on, zategla mu ona struna i on izvuče zlatnu ribicu, ovako je bila za nadlan, 27 cm. Kaže, ti zlatna ribica. Ona ništa. Kaže, ti zlatna ribica! Ona se trgne, ako se ne kaže, što se dereš, kaže, što se dereš kad si gluva? Pa kaže, nisam gluva, prijatelj, tu ona počne njemu da se žali, nisam gluva, nego se odrtavelo i bjebli mu lebardi. Ni ja nisam više ona zlatna ribica koja je nekad bila. Ostarila se. Yes. Ha! Kaže, dobro, nemoj mi se jadaš tu, nego možeš ti mene da ispuniš. Ko krle to što si ispunila? Tri želje! O, kaže, koji će ti da popamti tri želje? Moj trboljube, kaže, eventualno dve ako može. Kaže, dobro, dve. Koja ti je prva? Pita ribica. A ovaj trboljub, on vidi da se ribica napreže. Da popamti cirota matora zlatna ribica. Pa kaže, prva mi je želja da mi stvoriš mnogo veću i lepšu vilu nego što ima moj komšija Krle. Pa kaže, nema problema. Nema problema. A druga želja, kaže trbolju, da mi u kući bude na svakom mjestu, na svakom koraku vrhunski seks. Vrhunski seks. Ribica kaže, nema problema. Prčakne se malo onako u dlanu. Iskoči u onem potoku i otidne. I ovaj trlje ruke, otide kod kuće, prespava. I sutradan, ako mi verujete, bio probuđen u nove kuće. I vila na tri sprata. Sve živo. Oko kuću. I on krene po sobama da gleda, kad ono na svakim milimetru, na svakim santimetru, na po pola metra svude, oni uvozni, najbolji oni keksevi. Oni keksevi izbušeni, s rupu popunjeni, pareckasti. Napolitanke sve. Najvrhunski keks koji je mogao da bide da se nađe u bakalicu. I on se iznervira na telefon i zove komšiju Krleta. Kaže, Krle, jebem ti lebarnik. Da li je to ista zlata ribica koju sam ja uvatio što si je ti namato? Kaže, otkud znam? Kaže. Što? Pa kaže, kako što? Pa mene po kući svuda inostrani, uvozni keks, a ja sam tražio vrhunski seks. Smije ti se njemu preko telefon, Krle. Pa kaže, moj trboljube. Pa ti kad si bio kod mene i vidio da onaj Agassi sa Ampras igru tenisa, pa ti misliš da je moja želja bio vrhunski tenis? Pa idemo si ljubo. Se vreme naglo menja, deluje na sva stvorenja, gde da onda nađeš krivce koji ti natežu žice. Svi gre nešto nam ćorišu, protestuju i uzdišu, širom sela, širom grada, depresija svuda vlada. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži.